zbog vaše razlike u godinama. Nešto ste pomenuli u jednom momentu, da li vi ili vi, Gordana... Nisam htjela ga ponizim. Vi ste rekli da niste htjela da ponizite, a Radomir je rekao da ste mu kao mama otprilike. Da, da, to mi govori, nisi mi mama, prestani tako priču sa mnom. Tako je, nisam ti mama. Pa prvi dan si mi rekla sine. Pa zar nisi rekla prvi dan? Kako, htjela sam da se obratim detetu. Kolika je razlika? Rekla je sine 14 godina. 14 godina. Da. Kako se nosite s tom razlikom? Ja nemam problema s tim nikakvih. Osim toga što sad već ulazimo u različiti period. Vegetativni period života. U smislu prioriteta. Njemu je prioritet da se poslovno dokaže, da se poslovno etablira. Ne se dokažem, nego želim rezultate da napravim. Ne zbog drugih. A ja sam u fazonu da super zarađujem bez mnogo napora i da putujem i da uživam. I tu smo stalno u koliziji jer bi ja stalno putovala i uživala, a on bi stalno radio. I onda moramo da pravimo kompromise jedno i drugo i mene užasno nervira kada on ne pravi kompromise. A zapravo ih ja pravim mnogo manje nego on. On pravi mnogo kompromisa i mnogo stvari radi. I ne želi više da pravi kompromise. Ko? Ja. On. On. A kompromisi nisu dobra stvar, veruj mi. To ti ono, samo, jedan plus jedan... Šta nije u redu s tim da idemo na odmor, objasni mi. Šta misliš ti od toga da sredimo ove kapke? Nervira me što mi opada ovaj levi kapak. Da ih secne malo ili ne, a? Pa mislim, ja gledam i kod mlađe žena. Isto kapci nisu svima ono sad isklesani kao što su ovima koji ih operišu. Svako, evo ja imam isto kapke, video. Evo i Mrki ima kapke. Mrki, još ti da operišeš kapke, e? Hoćeš li ti da odeš u spavaću sobi da mi doneseš kremu za stopala? Koju kremu? Belu kremu, onu Renergy ili već kako se zove. A gde se nalazi to u spačicovi? Ispod mog uzglavlja dole u onoj polici. Bela tubica, vidjet ćeš. Pije. Šta je, Mrle? Te rekla ispod police. Joj, da. Dođi. Ići kod mene. Dođi, bubo, moj pedobu. Šta ovde ima, brate? Pogledaj ovo, jebote život. Dođi da se mazimo. Jeko, bebo, šta mazeš? No, maže noću, jeko. Bela tubica, vidjet ćeš mala, dole ima... skroz. Pa ima, ima dve bele, ima makro i kreme sojin des pijedz. Ona manja tubica. Manja, ta znači mikro, nije makro, all right. Šta ti ovde sve imaš, sestro slatka? Uf, pa dobro miriše. Malo da... Pa ne na lice, to je ma... Pa što pali, bebe, vidi kako je lepo. Pa zašto mažeš? Pa miriše fino. Alo, ovo, pa miriše fino, ali ovo je krema za stopala masna i to ne ide na lice. Da li si poludeo? Pa ista je koža, bre, to malo te ne znam. Pa nije ista koža. Ako ti treba... Ma ti si... Ajde, beži. Ako ti treba... Pa nemoj da mažeš... Nisi ispod celuta, je dobro. Jesi... Imaš pun moj ormar krema za lice, ti si našao da mažeš ovu koja... Stino, otvorim ormar tvoj sa krema, dobijem epilepsiju. Dobri kosu da namestiš. Molim? Dobri za frizuru ovo, vidi. A da. Šta malo ti domažem ta stopala? Ne treba. Poruči mi, molim te, ono znaš da ne umem da uđem na onaj... Rezervisala sam tamo one trake za grudi, ono kad nosim nešto bez leđa i to da ne moram da nosim grudnjak. Create new tab. Trake za grudi. Ne piše se trake za grudi. A možemo na kupujem prodajem? Nema, na kupujem prodajem, na eBayu sam pokušala da naručim. Evo, Kupindo. Samolepljive trake za podizanje grudi, 10 komada. Da vidim kako izgleda to. Okreni mi, molim. Čekaj, pa... Ma ne, to može da drži nekome koji ima silikone ili grudi kolena, vrate male. A ja, meni stvarno treba nešto jače i čvršće. Treba one karte za more da čekiraš. Kad idete na more?
Kako to misliš kako kad idete, valjda kad idemo? Pa idemo, ali ne idem ja, idete ti, Lena. Kako to misliš, ne idemo, nego idete ti, Lena? Pa lepo sam ti rekao da neću da idemo ove godine na more. Šta tu nije bilo jasno? Okej. Ja ne znam gde vi srljate. Kad ova godina uopšte nije pogodna za to da se ide na more. Pa tebi nijedna godina nije pogodna da se ide na more, koliko sam ja shvatila. Pa dobro, ova mi je onda očigledno uletela kao idealno opravdanje za to. Ako ćemo isto u Google gledati. Da. Okej, hoćeš da čekiraš samo da li su stigle karte, treba to da se plati. Jesu, evo ti. E pa uzmi plati onda. Izludeću od ovog multitaskinga. Molim? Kažem, izludeću od ovog multitaskinga. Što ćeš izludeti? Pa te trake, te karte, donesi kremu za stopala. Nemoj da mažeš kremu na facu, to nije za facu, to je za stopala. Krema je krema, čoče. Pre postala plava Nivea, namaži guzicu, namaži ruku, namaži usta, sve namaži. A zašto nećeš ići na more? Zato što mi je muka od toga da li će da me zaustavi na granici i uradi test za ovo, uradi za ono. Nekim čudom, ne daj Bože, budeš pozitivan pa te zadrži neku karantinu. Pa zna, ali nisi dana, čudom pozitivan, testiraš se i to je kraj priče. Zašto nećeš, ni ovo prvi put da si mogao da biraš, ni prošle godine ne bi išao na more, nego sam iskamčila na neku foru od tebe da idemo zajedno. Koliko si rekla na Raiffeisenu da je ostalo sada 100 i... 89.000. Zašto nećeš sa nama na more? Rekao sam ti sve razloge zašto neću idem na more. Kao prvo ni ne idem sa tom ekipom na more. Dobro, prošle godine smo išli kao porodice na more, pa ti ni to nije odgovaralo. Pa išao sam na more. Ej, dobro, to što si ti odabrala Lefkadu, to je bilo katastrofa. Radomire, šta je za vas odmor i samo posle ćemo čuti šta je za Gordon odmor? Jer znate, nekoliko stvari je vrlo važno da vidimo kakve su vam tu, da kažem, kakav je vaš sistem vrednosti. To je pitanje novca, pitanje odmora, pitanje obaveza u kući, vaspitanja dece. Okay. Tu ako se suštinski slažete, mislim, onako, kako da kažem, veće pola stvari rešeno. Naravno. Ali da vidimo kako se tu negde nosite. Potpuno drugačiji smo način šta imali odmora. Šta je za vas odmor? Šta je za Gordon odmor? Pa ne znam, ja kao mali nisam imao tu vrstu odmora, nismo kao porodica. Ne pričamo kao mali. Šta za tebe znači odmor? Za mene šta znači odmor? Za mene odmor znači da nemam puno poziva u toku dana telefonskih. Dobar. Da ne moram da kuckam neke mailove, da odgovaram na ponude, da pravim ponude, da ne moram da idem, da se vozam po gradu. Aj, by the way, ne volim da idem na more. Nije mi to neki sad odmor za koji bih, ne znam, nija, dao novci ili se nešto sad mnogo tu radovo odlasku na more. Okej, dobro, ajde, nemoj da... To znači da nećeš ići s nama na more? Neću. A sledeće godine? Ako prođe svo ovo sranje sa koronom? Ići ćemo. Hoćemo opet imati natezanje. Ne ide mi se. Nećemo, ako bude da dobro organizam. Jao, da li majkula? Jao, da li ovako? Jao, da li ću da idem? Sad mi se ide u resort. Sad mi se ne mogu ovo. Hoćemo opet imati tu dramu ili kako? E, pa mogli bismo u resort. Ako Bog da zdravlja i novca. Neću idem u resort. Dosadno mi je u resort. Tamo sad zbog ove sezone što je propala, u resort će moći svaki normalan čovjek da ide. Tako da ćemo moći i mi. Jer će biti cene niske. Što fali, resort je super. Ima teretana, klope non stop. Da izviniš, rođem u laka smeta, znaš. Pa dobro. Ušto te ne razumiš što ti sad ljutiš? Zato što mi se srcem. Dobro. Zato što me jako nervira ta tvoja priča glupava o moru i o tome kako ne treba da se ide na more, kako je to bez veze. Tako. Pa lepše mi da odem na taru, iskreno. Na taru možemo da idemo kad hoćeš, a na more ne možemo da idemo kad hoćeš. Kad već otputujete negde, kako vi zamišljate odmor, a da vidimo i kako Gordana zna. Ne, da, ja bih to vola da znam. Pa meni je to jako teško da finišem. Meni se nekad svidi ovo, nekad ono, nekad nešto mi bilo prošle godine super, ove godine mi uopšte nije dobro. Pa onda bi se vratio za dve godine tamo. Tu sam... Više volite aktivan odmor ili pasivan odmor? A i to isto. Svaki dan druga plaža ili 10 dana ispod palme da čitate? Plaža kao prvo, meni plaža uopšte ne odgovara. Dobro.
plaža mi je mnogo lepša rano zorom i uveče. A ovo u toku dana čvarenje da se okrećem kao ćevap na roštilju uopšte mi ne prija. To znaš, samo meni to stvarno ne prija. Ali samo mi reci, molim te, pogledaj, koliko sam ti puta rekla da sklanješ čarape? E, ostaje ti čarape, šta? I evo, ovako ih uvek staviš u mašinu, vidiš, ovako prevrnute. Operu se, pa voda prodre. Pa ne, operu se. Evo, pogledaj, ovako ih ostaviš, znači svaki put. Ovaj metar si koristio pre 5 dana. E, jebote, ali ko znam kad ćeš me zvati nešto da treba se prišrafi, da se izmeri. Izmeri, molim te, odade do onde, treba da uglavim i tu ajde, neku policu. Ajde, nemoj da kenjaš. Bila sam na sajtu IKEA, molim te, proveri da li je ono tamo kliknuto kako treba. Ja ne umem to da uradim. Vidi da li korpa kako treba, kako se već... Da li si ih vratio ponovo na pod? A šta da ih držim ovde u krilu? Pa ne, ustani i stavi ih. A dobro, ajde, kasnije ću da stavim to tamo. Aj, pusti me, jebote. Hoćeš ti uradim ovo šta treba da uradim? Da li si ih stavio u džep sad? Pa gde da ih stavim? U gaći ću taj... Daj mi, bre, nemoj da... Daj mi. Daj mi čarape te. Ne, ti čarape. Stavljaš prljave čarape. Mi masku se našu ugaći. Ja ne znam da je to tu. Strašno. Idemo na more. 10 dana, lepo bazenčić. Kupim bazenčić. Piro. Dvorište. Story za video. To jest video story. Radomire! E, treba s metrom da dođem, ljubavi? Da, doći vamo. Jo, jebe. Da, draga. Ajde, molim te mi objasni. Pogledaj koliko stvari... Što radiš, be čoveče? Pa to slažem danima, jebate. Ajde, nemoj se zajebavati, lepo ti kažem. Znači, zašto... Još jedna čarapa imaš ovde. Pa dobro, to su sive za sive patike, šta? I čiste su i. Šta? Malo mačeći dlaka, ništa tražim. Okej su. Evo diraš pa... Nekad je tu bilo groblje čarapa. Hoćeš molim te ovo da... Hoćeš ovo molim te složiš. Aha, hoću. Dobro, sad me namerno zajebaoš, jel? Molim te, sklanjaj to, u redu je, ovo je za ono što skineš sa sebe. Da pokažem ja malo tvoje kačenje vrata, šta ima. Šta ima na mojim vratima? Što ima? Pa moje se bar ne vidi. Aha, bitno se ne vidi, dobro, da ću ovako lepo da stavim. Evo, može ovako. Sad stavimo ovde ovako. Ne vidi se. Čarape se vide, sad se ne vidi. Objasni mi, evo samo molim te jednu stvar. Šta će ovo spavaći sobi? A to kad legnem, kad mi boli vrat. A kad si poslednji put to koristio? Pre nedelju dana. Što ovo je full. Dobro, ćeš li ideš s nama na more ili nećeš? Jesi ozbiljan da ne ideš s nama na more? Pa neću ići na more, šta ti nije jasno? Zašto? Zato što mi se ne ide na more. Rekao sam ti, ne ide dobro, mi se. Dobro, sklanjaj te stvari. Ne ide mi se u tom društvu. Sklanjaj te stvari, ne mogu da stoje te stvari tu kao na truloj kobili. Znači, okači stvari, skloni jedene čarape i to je sve. Za mene je odmor da budem sa svojom porodicom, znači sa detetom i mužem. Za mene nije odmor da ja idem sama negde, da se odmaram. Tako sam, ja sam... Pa bilo mi lepo za vreme korone. Čovječe, korona nije odmor, jebate, s ti normalno. A mene je bilo ko odmor, stvarno. Pa znam, ali ja bili neću da... Bili smo u krugu porodice. Bilo nam je divno, pa ne mogu da kažem, bilo nam je super. Ali hoću da odem na plažu, hoću da odem na more, hoću da se sunčam, hoću da jedem ribu, hoću da se družim, hoću da nisam u Beogradu i da nisam primorana da budem sa porodicom, nego da mi bude lepo što sam sa porodicom. A ti si u fazonu, ja ne volim more, idi ti sa Lenom, pa nema veze. Ja se naježim kad mi to izgovori, me to jako nervira, jer smatram da porodica treba da bude zajedno na odmoru. Ako ja mogu da idem sa tobom svuda na odmor, gde god ti upreš sada prstom, ja ću da idem. E pa ne sumljam u tu priču, stvarno ne sam da kažem, idem vam, ti si ovajvo, aj u Tokiju, Tokiju, aj u Peking, Peking. Pa naravno. Ali ja nisam baš skroz u tom fazonu. Ali nisi bio takav na početku veze i to me jako nervira jer se to drastično menja kako odmiče vreme. A ne, zato što sam samo usmerio svoju hiperaktivnost na neke stvari. Ja sam jednostavno, ti si 14 godina stariji od mene. I sad,
I šta, odjedan put sa 32 godine više nećeš nigde da putuješ, ne kapiram. Ne, hoću ti objasniti jednu stvar. Da, razvio je odjedan put strah od aviona, fuck. Nego sam znači... ja bio u frciju od aviona, realno, ali samo što nisam pričao o tom. Ne, ti... S obzirom da sam prvi put letao s 25 godina, meni to ono, kako ti kažem, oko aviona, ajde, ako mora. Stvarno, nikad nisam bio pozvano, idemo avion. Sve mora i to. Je li to nešto što, je li taj strah od aviona koji imate nešto što vas dvoje sputava i što vam remeti za putovanje? Ne, nikad ja nisam pobegao sa leta i to ne daj Bože. Niti popijem alkohol da bi se opustio. Dobro. To je samo ono u fazonu, naiđe mi neka loša misla i onda kao samo dobro, mrš. I zašto nećeš sa nama na more? Zato što mi se ne ide. Ne volim letovanje. Vruće mi je, neće se okrećem tamo ko roštilj. Okay. To je skočevap na roštilju. Da slušam, ajde vamo, ajde tamo. Što nećeš da roniš, što nećeš? Neću ništa. Lepo bazenčić na dvorište, možda i trambolinica. Ne znam ja zašto ti nećeš na more. Pa dobro, ako znaš. Znači, doći će Mića, doći će Igor, doći će cela ekipa, pa ćete ovde da sedite u studiju, da blejte, da pijete, da igrate igrice, da svirate u studiju, blejaćete tu na dvorištu. Da li ćeš da zaliveš baštu možda? To je idealan odmor, ti ja kažem. Pa zalivat ću baštu, naravno ću zalivat baštu. Pa neću da zove da mi umru biljke. Da sam se opustio, da sam pustio tebe ti da zalivaš. Viš da bi onako niklo, a? Bi vraga. Kako ovo slažeš ti, ono, isto komada? A? Okej, okay, znači, važnija je ekipa od nas, jel? Ne, nije ekipa. Stvar je mog subjektivnog osjećaja. Šta znači tvoj subjektivni osjećaj, molim ti mi objasni? Da mi treba 10 dana da se odmorim. A ne možeš sa nama da se odmaraš? Pa, u tom ambijentu i toj celoj, u tom celom sklopu ne mogu. Rekao sam ti to već. To može na pranje. Znači, radim ko konj, non stop neki multitasking i treba mi da se odmorim sam sa sobom prvo. A to koga ću zvati, da li ću zvati, to je pitanje. Okej, ovaj... Možda i sam budem ležao u izolaciji tamo dole u kancelariji. Znači, svako bi sada trebao da se odmara onako kako njemu najviše odgovara, je li tako? Pa u suštini da. U suštini da. A gde je onda tu porodica, gde smo onda tu svi zajedno? Pa da smo napravili konstruktivni dogovor vezano za to. A kako da napravimo konstruktivni dogovor? A ne, ove godine to je nemoguće. Nemoguće. Kako ja da odem negde preko granice? Ali mi svake godine imamo razgovor. Stani, bili smo prošle godine na moru. Možeš kaži da nismo bili na moru. Vidi, meni je ovo toliki stres svaki put pred odmor. Stani, ali ti nabiješ samo stres. Tu imaš slovenski pasoš. Lako je tebi da odeš u Crnu Goru da te ne zadrži u karantinu. Ja i sa srpskim pasošom... Pasošem, izvinjavam se. Moram da ostanem u karantinu, najvjerojatnije. Tako da šta... To je jedna samo od stvari koja me ometa pri tome da idem na odmor. Okej. Okay. Poslednji put ću da te pitam. Stvarno nećeš s nama na more? Neću. Žujza! Žujza! Dođi vamo, ej! Žujza!